Trenutno se nalazimo u Vrdniku. Vrdnik se nalazi na južnim obodima Fruške gore, ali ne, mi nismo danas došli da bi ovdje odmarali. Došli smo zbog našeg prvog kandidata. Naš prvi kandidat je upravo odavde i zove se Ilija. Idemo da ga upoznamo. Počinju, provodadžije. Prvo da se predstavim, ja sam Radica Milovanović, dolazim iz Beograda, imam 57 godina, udovica sam, suprug mi je preminuo pre 8 godina, imam ćerku iz tog mog braka koji je trajao 30 godina, Brankicu Milovanović koja ima 37 godina, ona se udala ove godine i ja sam potpuno sama ostala i iz tog razloga se prijavljujem ovako često u provodadžijama jer želim da nađem srodnu dušu i neću odustati dok ne pronađem srodnu dušu i na tome sam zahvalna provodadžijama što mi izlazu u susret. Muškarac koji bi mene osvojio trebao bi prvenstveno da bude moj godina, može par godina stariji, mlađi, nije bitno, ali prvenstveno da bude iskren, pošten, da postoji razumevanje, a normalno mora da postoji neka energija, kako ja to zovem, leptirići i nadam se da ću u skorije vreme pronaći takvu gospodina. Volim da putujem, u penziji sam, možda nisam rekla, porodično i volim da putujem zato što sada imam vremena, a jednostavno hoću i da popunim slobodno vreme, da bih što više bila van kuće, jer samoća me stvarno, ono kako kažu, guši. Ne volim da budem sama. Mislim da će provodadžija, kao i uvek do sada, potruditi se da mi ono predoći dobre kandidate. Samo se bojim da nije onaj u Vrdniku isti kandidat, da nije provodadžija umešao prste, da nas pomiri, pošto sam sa tim kandidatom imala malo nesuglasicu. U stvari, on se ponašao nedolično prema meni. Ja ću izaći u susret ako se on bude izvinuo, jer ja sam takva. Nema problema, možda on nije tada bio raspoložen, ali ako se bude nedolično ponašao, ja ću okrenuti leđa. Ali nadam se da nije on. Kod osobe kao što ja tražim, nije mi toliko bitan više fizički izgled, lepota. Mi u našim godinama stvarno to ne možemo više da zahtevamo i da bude na prvom mestu. Bitan mi je karakter, bitna mi je pažnja, osjećajnost, da jedno drugom budemo sve, da popunjujemo slobodno vreme, da zajedno radimo, šta god da radimo, gde god da idemo, eto to mi je najbitnije. Mene, kako da vam kažem, srodna duša može da osvoji, to jest neki gospodin, tako mojih godina, može da me osvoji samo, kako da vam kažem, da je iskren, jednostavno je iskren. Ja ću to osetiti, ništa drugo. Na prvi pogled mogu da ocenim osobu, ali iako nije onaj pravi ili šta znam, ja budem tolerantna, pustim da prođe razgovor ili upoznavanje, šta znam, da ipak budem sigurna da sam bila u pravu. Ja ću pokušavati i prijavljivaću se u provodadžijama sve dok ne pronađem pravu osobu. Bilo je do sad ne znam koliko, 7-8 emisija i bilo je dosta kandidata. Od njih, sa njih par sam u kontaktu. Ok su, kontaktiramo, kad se bude prolepšalo vreme možda se opet i vidimo. I
vidjet ćemo za nadalje šta će biti. I još uvek nisam našla to što ja tražim, a to je da prorade lepterići. Ja sam Ilija Marčeta, rodom Bosanski Novi, selo Mala Novska Rujiška. Živio u Zagrebu 15 godina, u Vukovaru 15, u Irskoj 21, sad sam ovde 4 godine. Tražim ženu da se oženim. Žena mi umrla 2013. Ne možete vi meni dovesti ženu da ja neću prihvatiti. Ja više ne gledam ni ljepotu, ne gledam ni ušte. Gledam samo da me poštuje. Skuvaj mi, spremi, le samo kad ja kažem i to je sve. Fizički izgled mi uopšte nije bitan. Bitno je da nije invalid. Ajde. Koliko je žena čutljiva, ja ću pričati za nju šta god treba. Pa moj dan je jako težak kad sam sam. Ali prođe. Imam dobre komšije, obilazimo se, častimo se, šta drugo treba. Prijavio sam se drugčije, se ne mogu ženiti. Obišao sam pola Srbije i stare Jugoslavije. Svaka nalazi manu, bla, bla, bla. E onda sam se prijavio kod vas. Pa znam što mi vi dovedete da mi ćete dovedati bilo šta. Doćete mi nešto prikladno, ajde. A ako bude, neke se sreće o imeni i njoj se. Ne, ma nema veze. Plava, crna, da izvineš kad legne s njom u krevet, bit će sve iste. Ako ima i četvoro djece, ne smije tam ništa. Ne bi se preselio zbog ljubavi. Ja sam živio u Zagrebu 15 godina, u Vukovaru 15, u Novom Sadu 3, 4, 5. I sad sam se ovdje smjestio i mene ovdje jako lijepo. I za zdravlje mi dobro. Ja ne znam niko, sam znam tu par komšija. Tako da ja niže ne idem. Znam, ima bazen, ima 5-6 bazena. Odem pa se kupam. Pa da je kažem, ako mi se sviđa, sviđaš mi se, možemo pričati o braku, ako mi se ne sviđa, neću ni to reći. Idemo odmah dalje. Odmah zovem sutra, prijavljujte me. Nek dođe seljanka koja muzla krave. Meni ne smeta. Samo nek me poštuje. Neka shvati da sam ja njeni muž budući, i to ostatak života da sprovedam kako treba. Ja sam imao ženu, živio sam s njom 38 godina. Došao rak dojke, da ne pričam. Ma imao sam veza viška. Ono, znaš, kratko, jel? Kratko, slatko. A pravu vezu nisam imao. Ja sad drugče i neću. Daću joj rok da živimo 2-3 mjeseca, ništa više. I venčanje. Neću se da venčam, teraj to o sebe odmah. E, sad kad je budem vidio, ko sa tebe gledam, tebe bi sad prihvatio bez jedne riječi, tako da vidim nju, možda bi nju, bit ćemo. Tuđe idemo na ručak. Znaš kad me ta gazdarca fali? I to pred mužom. A ovaj moj doće, neće ođe, ja bi tebe sebi. Ne može, ne sviđaš mi se. Nemam šta reći kada ni s kim ne pričam. Kupio plac od ove, pričam s njom. Spao tamo kod one, platio, pa spao dok sam ovog radio. Pričam normalno. I ja ovo drugo nikog ne znam. Niti me neko zna. Jer ovdje je neki narod malo čuda. Da bi neko došao upitati kako ti se radiš, Bože sačuvaj. Ponećni ja, da tu kod tebe doći je gotovo. A na ulici zdravo, zdravo i to je sve. Ja kad moju ženu, priješnju, ona je bila poštena, ovu sad novu ako bude sreće i zdravlje, kad bi vidio s drugim, pusti tu priču, jeba mi smo ostali narod, nam nije izgledo do gluposti. Mi treba da se slažemo, pomažemo. Ilija, dobar dan. Dobar dan. Našla sam vas. Mislila Čekam sam da te vas... cijeli dan. Jeli? Hoćemo ovdje ili da dolazim? Ako ne bude ona mi se sviđala, prihvaćam tebe. Je li pošteno? A, ne. Ja sam zauzeta. Pa nisi sad zauzeta. Ja sam zauzeta. Ajde, popeću se ja gore do vas.
Dobar dan. Ja sam Ilija. Kako ste? Jeste ovde dobro? Ovde sam Ilija, u Bosni Alija, u Iskođe živim i Lađa. O, ne znaju reći Ilija nikako. Divno, divno, divno. Hoćemo malo na sunce, ovde je nešto malo klonjikavo. Kako doći? Ajmo malo dole. Kako doćeš, samo reći. Malo, da se ispričamo, nema, pa ćemo nema, da vidimo. Šta ćemo? Šta ćemo i kako ćemo? Ja sam mladu dovela. Ako mi se ne bude mlada svidla, dobro, ja tebe prihvaćam ako si za to. Ako nisi za to, nema ljutnje. Nisam, nisam. Dogovor. Ne, ja sam zauzeta. Moje srce već pripada nekom drugom. Pa možda sam ja neđe zauzeta, ali ne bi. Pa ne, pa niste zauzeti čim tražite mladu. Nisam. Kakvu mladu očekujete ovog puta? Kakvu god dovedeš, ja prihvaćam. Dobro. Nemeš mi dovesti da ja ne mogu prihvati. Eto. Ja sam primila k znanju. Dosadla mi se moća, dosadla mi se noć, najgora noć. Ovde dobro. Ovde niko nikom ne ide uvačeno kao. Znači, niko ni sa kim ovde slabo, ne. Niko ne komunicira. Samo ono, čao, čao. Aha. Djeca smo i na ovom sadu. Ne mogu... Sami ste ovde, ali tako? Sam. Ne mogu ni svaki čas dolaziti. Ali dobro. Naravno. Naravno. Bude li ta pametna, da, koja bude, jel ne vidim. Ne sme da je fali ni. Sad sam sve rekao. Dobro. Što se tiče financije, ja imam toga viška. Dobro, to ćete vi njoj sve da. Lepo da kažete. Tako. Kad se budete upoznali, recite tako. Mi, jeste nestrpljivi da je upoznate? Ne, ne. Mogu i sad da odam u kola da vidim, ali nema smisla zbog vas. Dobro. Ako ti kažeš, ja odam odmah vidite. Ne, ne, ne. Ona je, sakrila sam joj, da je ne biste vidjeli. Znači, dok dolje, ne dođe određeni trenutak. Kad dođe trenutak. Taj ručak, ova bude tamo to pravila, nije bitno, ona nek dođe, lepo sešće s nami. Dobro, recite vi meni, da li ste vi uzbuđeni sada? Ne, ne. Dobro, jesam niste malo. Imali tremu nikakvu? Pa jesam malo, Bože moj. Dobro, to je negde i normalno. Da, to je... A recite mi, je li jedva čekate da vidite mladu? Jedva čekam. Dobro, a da čekaj, idemo? Čekaj, jer ja smijem se s njom poljubiti kad sam vidim prvi put. To, ne znam, to morate njenu dozvolu da dobijete. Si došla s tim putem, jesi. I ja sam došao. I onda moramo to poštovati. Dobro, recite vi meni, jeste vi nestrpljivi da upoznate mladu? Jesam. Dobro, da idem ja po nju sad. Ajde ti po mladu, da ja nju vidim jedan put, da znam. Na čemu? Šta sam čekao i šta sam dočekao? Dobro, otišla sam ja po mladu, naćemo dogovorili se. Naćemo se dolje, gdje smo se dogovorili. Važi, nalazimo se tu i ćao. Srećno, ćao. Vidimo se. Draga moja Radice, evo došli smo kod prvog kandidata današnjeg da ga upoznate. Drago ja mi se nadam da će on biti taj, možda će biti taj danas, ali ćemo videti. Na meni je samo da vam kažem da je on rekao da vas čeka u ovom restoranu. To je ovaj tamo restoran. To je rekao. Poznat mi je restoran i sumnjam. Dobro. Ali dobro, vi provodačujete, ostajete tajanstveni. Tako je. Vas otkrićemo brzo. Vidjet ćemo. Vama srećno, a ja sam otišla pa ću posle da vam se pridružim. Vaš, može. Vaši. Vidimo se srećno. Hvala. O, Boga mi mlada prolazi. Mlada prolazi. Dobar dan. Dobar dan. Ja čekam tebe, a ti mene? Ja sam Kažiš ti meni, ja sam Bosanac. Kod nas je običaj kad se prvi put sastaje se izljubi. A kod tebe? Nema problema, ali čekajte. Jeste zaboravili da sam bila ovde? Sa mnom? Da. Ojoj, izvinim, da. Pa šta, ne, jeste, ne. Jeste iz Beške? Ne, iz Beograda. Prvo izvinjenje. Jel može? Može. Ne sećam se. Kako se ne sećate? I bila gore kod mene, jel? Da. Izvinjavam dobar se. Dobar dan. Ovaj, sad... Jel ovdje? Sad mi nešto došlo u glavu da zbila. Došlo vam. Pa čekaj, ti sad došla da ostaneš ili da malo samo se reklamiš? Ne, da se izvinite. Da se izvinite. Da. Kako ste? Pa, Boga mi dobro, da kažem iskreno. A? Imam tebe još četiri. Da vas pet. Sad se lomim ovih dana s kojom ću u brak. I donesem odluku s tobom.
Šta si ti sad riješila? Da ostaneš večeras kod mene, da se udaš za mene i otvorimo evo, novi opet, život? Evo, opet. Lako, lako. Da ja završim. Ili ne ovako može, malo. Ja vas ne poznajem, čoveče, kako mogu da ili ovako malo se družimo se malo. Pa šta, dragi Bog, da. Vidjet ćemo. Tako. Potom, potom. Ako budete ponovili isto od prošlog puta, nema toga ništa. Definitivno zatvarate sebi vrate, nema vrate od toga i za ništa, druge dane, slušaj, za ostale da ću ponoviti. Da. A sad, kako ti kažeš, nako će biti. Je li pošteno? Pošteno. Jel, pazi, ja nisam više 62, ni 52. 72, šta ja sad imam tražiti? Treba malo Boga da mi skuvaš ručak, spremiš, uoče da se malo pripremiš, se pomazimo i to je sve. Samo da se mazimo. Šta? Godine velike, razlika u godinama. Pa ne znam ja koliko ti imaš. Pa eto, 57. A dobro, nije razlika. Kako nije? Može se to tolerisati. Dobro. To se može tolerisati. Ja vama dajem priliku da se vi predstavite, iz početka krenite, za ostale dame koje će gledati ovu emisiju. Ne trebaju meni dame, sem tebe ni jedna. Ja od Kastirno, ja i ti bile, posle ja to više ne radim. Jel? Ne. Da. Donesem vodu, ne treba mi. Znači ja nisam ipak pogrešila što sam opet došla. Šta nisi pogrešila? Što sam došla. Nisi ti pogrešila. Nisam ja tu. Ti si došla da ja i ti potvrdimo. Da, da, da. A evo gazdarca je tamo sluša. Ona te fali non stop, kaže, pa gdje je ona što je bila s tobom? Potkud ja znam. Nisam ja bila s vama, ja sam bila kod vas. Pa to, mislim, to. Nisam bila sa vama. Nije sad bitno, ajde. Vodite računa. Bitno je da ja ne odustajem od tebe. A da li ti od mene odustati, to je druga stvar. U to nećemo. Šta drugo da kaže? Pa ništa, šta ima novo kod vas? Nema ništa. Jel, posle one emisije su se javljale dame, se javljao neko? Ne, javljale se one glotare, ide nisu. Da. Ali... I? Neću da razgovaram. Nećete da razgovarati? Ne. Samo prekinem i zdravo. Pa opet. Zašto? Pa neću, ako nastavim razgovarati, onda samo sam sebe. Iznerviram se i to. Neću. Mm. Rekao sam, ako s tobom se šta uspijem, ako ne uspijem, imam jednu Lazarac. Lazarac jedna. Da. Pa šta ja znam, nismo se još vidjeli, što najvažnije. Ona neće dođe ovde, a ja nju razumijem gdje će ići žena ko čovjeka. Pa čekam proleće, pa sad ne proleće, otvori sezona, onda će uzeti radnicu, kradi svoj posao, ja ću svoj i tako. Pa najbolje tako. Ne, samo pošteno. I onda ja te mogu sve zadužim i razdužim. Šta će ja tebi za 2-3 dana razvušti i zadovuš ništa? Ja hoću tebe da ženim, evo kažem pre svima, ako si za to. Ako nisi za to, nemoj ljutnje, moj ti sve se ljutiš. Ja se nisam ljutila, jer vidite da sam došla. Ja sam onda bio pijan. Ja sam sumnjala. Ja se nadam da ste i to i shvatila. A možda i nije sebi. A malo popio i šta sad? Ali ja bih vama predložila da... Vi ipak saslušate te dame koje se javljaju kad vas zovu. Neću. Možda i među njima vaša prava srodna duša i vaših godina. Ipak pa imao sam ja jedno 76 godina, kad ja sam starija od tebe par godina, koliko, toliko, kako, tako. Pa vidite par godina da bude mlađa, čekaj, ne starija. I ona, da. I ona meni postoje neke uvjete. Koliko ti puta moš na dan? Ja kažem 3 puta. Šta, da jedete doručak, ručak, pa to sam mislio, doručak, ručak, večer, da. Kultura. E, posle ona meni kaže, ja ne mogu gledati da vi možete 3 puta. Mm-hmm. Pa dođi, pa kuvaj, pa spremaj, pa se uvjeriti. A joj, onda ona shvatila, znaš, kaže, pa to misliš na jelo? Pa hvala Bogu. Ja ti tražiš od mene 72 godine, da ja mogu sada svaku večer. Čuti, moli Boga da mogu nedelju 2 puta, 3 puta. To moli Boga. I završeno. To je sad. A šta će biti za pola godine, godinu, 2, 3? To ne može niko znati. E, pa zato vi tražite mlađu gospođu, ali par godina. Koliko ste rekla? Ja ne dolazim u obzir. Ček, sad 57, a? Da. Zašto ne dovodiš ovdje? Pa tako, ja znam. Eto, u to ne ulazim. Znam ja šta meni treba. U to ne ulazim. Ako ne dolaziš u obzir, onda nemamo šta pričati. Kako nemamo šta pričati? Pa predstavite se zbog
Zbog vas? Ne trebamo, zbog mene imam ja sad dve... Pa šta, ostaćete sami? Slušaj me, imam ja sad dve telefona... Pa što ste se prijavljivali oko ja? Dolaze večeras. Ne sviđaju mi se. Evo ti to, ja moram s tobom leći u krevet nasrmo. Beži od toga. Tako da... Nek stoji kako stoji. A kako ću ja da legnem na stranu? Ne. Ti ćeš mene strpaš u krilo. Pa eto, kad se vama nešto ne dopada... Ti mene strpaš u krilo ili... I meni nešto ne dopada. Ili ja tebe. I idemo. Slušaj ti, gospođo draga. Nemeš ti imat mene. I moje veliko bogatstvo. I još da ja budem sposoban. No, meni bogatstvo ne treba, ne dolazi. Treba. Pusti tu priču. A ovako, malo ovoga, malo onoga, malo ovako, malo onako i dobro. Ja sam navikla da živim skromno. I meni ne treba vaše bogatstvo. Ja bi se izgubila u tom bogatstvu. Ne bi se ti izgubila ništa. Ba, ajde, ko zna šta bi bilo. Tako bila da... bi ti sretna, ej. Ma kako. Ali sa tim kad te ovlasti, normalno. Ovo je sve prazno, slama. Meni jedna uvjet je da ja za 3 mjeseca vjenčam i sve to... Ceo svoj život živim skromno. Reko, nema od toga ništa. Sad mi ne treba bogatstvo. Kad nije došlo do sad, ne treba mi ni sad. Čekaj, ti si mene prepoznala. Ja bi voljela da budem bogata sa gospodinom, tako kao što ste vi, da je mlađi, da je iskren, pošten, jedno poštovanje, da osjetimo neku uzajemnu privlačnost. E, to je moje bogatstvo u ovim godinama. E, pa, to od mene ne meš dobiti. E, pa onda... Od mene možeš dobiti nedeljno 2 puta i gotovo. Što, Tri puta nema. Da jedem samo 2 puta dnevno, ovaj, dnevno ili 2 puta nedeljno? Ne, nedeljno. Da gladujem. Koliko ste rekao sad imam? 67? Aha, voljeli bi vi da imam 67. 57. A 57? Pa ček samo... A Boga mi, velika. Pa velika, pa eto. Ja ne. Što jeste, jeste? Budite vi zadovoljni sa te dve što imate. Ne, imam dve. Pa čuvajte. Jedna u Lazarevcu, treba biti sutra kod nje, treba smo ići danas. Ja sam odgodio rada ovoga. A kako će one sada da reaguju na to kad budu vidjeli ove emisije? To mene ne interesuje. Kako? Ne. Pa dobit ćete korpu i od njih. Ne interesuje mene to. Pa ostaćete sami. Ja sam bio 2 puta u emisiji, ovo sad 3. put. Jes mi jedna rekla, kaže, bio se u ovoj drugoj emisiji, malo, izgleda da bi malo popio. A ja baš, ja baš bio popio. Ali ja sam i onda bila tolerantna. Završili smo, ja tebe pozdravili ne bi, se. Ja tebe ne bi ni prepoznao da se nisi prestala. Pa eto, vidiš, ne. Ali ja se ne krijem. Nekako mi sad izgledaš malo ljepša godina. Sad sam još lepša, pa da. I tako. Zato što sam dobra. Zato što sam tolerantna, zato što... Da. Eto tako. Prizemna, što kažu oni. Ono, zato sam vam i oprostila sve. Čekaj, jer ti sad stojiš iza toga da ti ne bi sa mnom htjela ući u brak? Ne. Pa što si došla danas? A znala Nisam znala da je reč o mama. Ni znala? Ne. Svašta. Pa kako sam mogla da znam? Mlada ne zna gde ide. Nisam ja znala gde ide. Ona nije znala. O, ne znam. Ja nisam znala. Meni nisu rekli. Sumnjala sam. Zato što ste sami išli kod vas. Mm-hmm. Ali dobro. Nema veze, nije bitno. Ako vi ste super čovek. Samo malo da vodite računa o rečniku. I super ste, gospodine. Ko da to sada bitno? Bitno. A ja ne mogu voditi u rječniku. Takav sam, kakav sam i duči bitno. A morate malo dok se emisija snima. Ma džabe je. Pa dobro. Džabe je. Kako to je gledaju naučio. I omladina i deca. I... Da, da. U redu je šala. Ja razumem vas da se vi šalite. Ali postoji to Čekaj, na mnogo lepši način. Kakva šansa da ima se... da ti ostaneš učeres kod mene? Nikakva. Nikakva. Ozbiljno kažem nikakva. Ni ti nisi normalna. Ovako, Jarana imat kraj sebe i viče nikakva šansa. Dobro, aj šalim se ja. Dobro, u redu je to. Pa ja volim da se šalim. Znači, danas ništa niste popili. Ne. Oh, super. Ja rekao sam ovaj što voditeljka za mene. Uh-huh. Ja pijem svako jutro jednu rakiju, to obaveza. A jutro se znači čini ni rakiju. Pametno. Neću, znaš šta, lupću nešto pa... Ali nemojte da pijete... kako se zove, predoručka ili u sam doručak možete popiti jednu rakijicu. Ne, popim ja, svako jutro ja popim jednu rakijicu. Dobro, jedna nije ali problem. Ali jutros nisam htio, dobro, a danas ću popio se ručka jedno pivo. Odlično. I samo jedno pivo pijem dnevno. Ništa više. I tako, svakog dana nek vam bude takav bioritam, ono što kažu. Šta ja treba sad da uradim da ja tebe osvojim?
Pa vi možete da pokušate šta god želite. Da. Možda će nešto upaliti, ali ne znam. Pa nisam imao te kriv što si ti malo, malo zgodnija i ljepša žena. Da. Ti sad kad su ulazla. Da. Pa imam te neogledan, ali ne znam otkud. Ne znam otkud. I dok god se nisi prestala, ne bi te prepoznala. Još sam gore kod vas i kafu kuvala. Sećate? Pa znam da si ti kuvala, ali ja zaboravio sam. Ja sam kuvala. Da. Dobro. Nije sad bitno. Bitno je da ti meni danas kažeš na rastanku. Ilija, izvini, ne. Pa ne, ja vam odmah govorim. Ne, plako. Znači, pred njima reći ne. Ili da kažeš, vidit ćemo. E, ta riječ vidit ćemo znači ima nade. Ako kažeš ne, ne i gotovo. Nemoj više stati sa ljutima. A ja bi te ipak prihvatio. Zbog onog vašeg ponašanja. Ja znam. E, šta? Verovatno, ne, hoću da vam kažem. Verovatno je produkcija, to je sprovodađije, teli da mi ostvarimo neki bolji kontakt. Možda je mama bio loš dan toga dana. Pa popio malo, eto šta je bilo. Možda ste i popili, što je sve što za ne, čoveka, važnije, sve popio normalno. Popio ujutru tri rakije i tri piva. Da. I vas dočekao. Eto, ja nisam znala dok nisam ušla ovde da ste popio. To vi ili... Ne, da ste vi kandidat današnji. Aha. Nisam znala. Nije znala? Pa oni su drže to u tajnosti. Eto, ali vi ste se izvinuli. Pa dobro. A ja razumem kad čovek... Ja sam njoj rekao, evo tamo da. Sjedi. Da. Prošli put bila neka ženska iz Beograda, ja sam pogrešio. Eto. Pa gledali su ljudi emisiju. Pa su videli. Da. I ovaj, šta sad, desilo se i gotovo. Desilo se, evo, oprošteno. E sad, došlo si mi na noge. Sad znači, treba samo da kažeš njima doviđenja, goodbye. Pa ja sam i prošli put došla na noge, nisam došla na rukama, nego na nogama, normalno. Dobro, nema. Sa nogama. Da. Ja ne mogu protiv tebe reći ništa loše. Ništa. Mogu ja reći, ali to nije u redu. Pa ne mogu ni ja protiv vas da kažem. Samo sam rekla da vam je bio loš dan od prošlog puta. Nisam ništa loša rekla, niti ću reći. Pa ne, mislim... Da. Ja, dobro, ja znam gdje sam prošli put pogriješio. Mala bebika popije lupo bez veze. Alkohol ne miruje ni u buretu. Pa jeste. Aj se ti lijepo pomoli Bogu. Pa kaži, dragi Bože... Do danas oprosti sve. A od danas idemo iznova. I ja i ti idemo iznova ja i završi. Ja sam vama oprostila, ali to ne dolazi u obzir. Vi ste dosta stariji gospodin od mene. Tako. Koliko sam stariji? Pa računajte. 50, koliko sam rekao imaš? 55? Eto, ne možete ni da zapamtite koliko imam godina. Ne, 57 sam. Da ostanem kod vas. Rekla sam 57. 57, da. To je 3... 13, pa dobro, tu je. Aha, je 16 godina. 15 godina. 15-16 godina. To je to. A da. Malo li je? Slušaj ti mene. Aj ti malo opametni. Dobro. I da prekneš ovako ovo danje. Dobro. Prihvat se mene, ja se prihvat tebe. I, mili moj, kod koji... Pa šta, da ugasimo kamere i idemo? Ne, če, nije vrati da ovo sad pod kamerom. ne smije ti fali dlaka... Zglave sa mnom. A, hvala Bogu, neće ni meni fali s sobom. Šta drugo da kaže? Pa vama sa mnom ne bi falilo ništa, a meni, pored vas... Ne. Ne znam. Ne, znam ja. Poštovanje, pre svega, pa kakvi to. Pa dobro, ti ćeš meni uveče napisati. Sutra me poštovi ovako i ovako. Ja ću to čitati i poštovati. Tako. I gotovo. I prođe pola sata, vi zaboravite. Morate opet tamo gde sam napisala da vidite. Sneže, daj jedno pivo meni. Eto, pivo, jesmo rekli posle ručka. Nemojte sad pivo, nego prvo... U redu. Prvo da ručate, pa onda... U redu. Pa da. Ja da sam znao da ćeš ti doći. Da, šta bi bilo? Drugče bi se. Šta biste spremali? Pa nisam se ni obukao. A, delo bi bilo. Ma nisam se ni obukao. Pa kako ste se prijavili, znali se da će mlada da dođe? Ma čekaj, ja meni su rekli da ćete vi doći od 9 do pola 10. A ja imam dva mačka na jednog. Jedan moj, jedan komšijski. Dobro. Da sam malo s njima prebacivo. Komšinca mi najviša kada je komšija, gdje ste i tvoji koji? Pošto trebaju doći, koji trebaju doći? Otkud ona zna? To znam po naselju. Pa kako znaju? Otkud ja znam? Pa vi ste razglasili. Ne, sigurno ne. Ali bez obzira vi ste trebali da budete spremni. Pa ja sam bio spreman posle 9, pa sam onda nešto... Pa šta ste se preslatili? Pa u dvorištu nešto da sredim. Onda kad sam došao, sad je gotovo.
Pa dobro. A šta ima veze, ajde. Normalno. Ti mene ako voliš, ti će mene zavoliti ovako, ako ne, džabe sve. Bitno je šta izlazi, duša vaša bitna, ne garderoba, ne čini čoveka. Tako je. Da. Čekaj, šta si sad konačno donela odluku? Pa eto, ja sam vama rekla koji put. Ne, ovaj put ništa. Po koji put? Možda kad budem došla sledeći put. Pa ne, ja kažem, ovaj put ništa, to vidim. Šalim. Vidim već da se ovaj besna, ajde nije bitno. Nisam besna uopšte, pa valjda vidite po mom ponašanju. No dobro, ti sad upala, mene videla i jeste mi ne prepoznala. Pa normalno da sam vas prepoznala. Nisam ja te prepoznala. Bože. Ja zato ti kažem, kod nas u Bosni običaj prvi put izljubiš, normalno. Da, pa zato sam i tražila prvo izvinjenje, pa onda da se pozdravimo. Da, da. Srpski, nije to samo u Bosni, to je svuda i kod nas Srba tako. Čekaj, šta ti sad tražiš od mene? Ali pošteno reći, ne veze ko sluša. Ja ne tražim ništa od vas. Tražila sam izvinjenje, dobila sam. A vi imate priliku da se predstavite ostalim damama. Mm-hmm. A da li da se ja nadam nečemu ili da se ne nadam? Pa ne znam, ja to je Bog pripremio za slušaj, mene, ali neću ja, za sad ništa. Niku ja tražiš neću, meni ne treba to više. Ako se ti pojaviš tu, smo ako ne... Doći ću ja letos. Obećali si mi prošli put 15 dana apartman. Dođe ovaj mjesec dana dobro. Mjesec dana dobro. Doći ću letos. A? Nećeš platit ništa kod mene. Kad je najbolje da dođem? U kom mesecu? Pa dobro, od 15.6. pa do 15.10. Čak do oktobra. U to da. Nećeš platit ništa kod mene ako spavaš sa mnom u sobi. Samo imam... Čekaj da završim. Imam bračne krevete. Imam ovaj što ja spavam na njemu sam. E pa ne može tako. A ako ćeš apartman, stvarno? Da, apartman sam. Dobit ćeš apartman, nećeš njega platit ništa. To ste mi obećali prošli put. Pa i sad ti rekli ste dve nedelje. Sad ti obećam. Sad koliko? Ali sama dođe, da se ja mogu privući uveče. Pa ne, možete vi, ja okrenem ključ u svoj apartman. Znači, ja se osjećam kao da sam platila. Tako. Dobro. I sve pa... snimljeno, zabeleženo. A? Nisam te dobro razumio. Kažem, sve je zabeleženo, znači kad se ja pojavim, vi meni ključ od apartmana. Ako ja budem gazda. Ako ja oženim neku, pa ona bude gazda. Pa dobro, u redu onda. Onda ona kaže, ja sam gazdarica. Ja pristajem na sve, vraćam se nazad, samo da se vi oženite. Zadovoljan. Što najvažnije, zadovoljan sam s njom. I ako ovako nastavimo do večeras, ostaće vjerojatno kod mene. Stvarno nisam prepoznao. Ali ljepuškasta mi je. Ne bi ja nju odbio nikako. Mislim da sam ovog puta popravio utisak. Ja očekujem, ako ništa drugo, ostaćemo u kontaktu, a nadam se da možda bi večeras čak ostala ona. I zato što ovo drugi put. Privukla me neka struja. Ono, znaš, svidla mi se i šta sad. Nema tu šta kriti. Sad smo sad dva zajedno i doviđenja. I zato samo kažem istinu. Ali stvarno me nešto privukla. Mislim da pravodađija ispunjava sve moje želje. Ispunjava sve moje kriterijume. Pa makar ne spavali 3 dana i 3 noći zajedno, prihvatam se. Nek izvrši neku probu. Ma ona, ja ne znam šta ona regovala i šta je shvatila, ali ja nisam nju prepoznao. Onda kad mi je rekla otvoreno, onda sam sjetio se. Ne, lijepo, ne, rekla lijepo. Vino se to cijenim, poštujem. I ja sam na to rekao večeras, ako hoćeš možda ostaneš. Ovo je drugi put, ovo nije prvi put. Ne bi ostao više nikome, dobro, druga stvar njoj. Ali ovako ne. Meni je toga dosta više, puna kapa. Ostavljaju telefone, zovu, zivkaju, predstavljaju se, kolegica kolegici nagovara, pitaj ga to, pitaj ga, ma neće više sa tim poslovima. Njoj, ona mislim da ima moj broj. Hvala prodajđi i vašem društvu da ste mi živi i zdravi i ako ovo ne uspije, ne odvedete drugu. Nalazimo se u Rumi.
Odavde je moj drugi kandidat, Čika Sava. Idemo da ga upoznamo. Čika Savo! Tu je! Tu ste! Od kuće je! Dobar dan! Poštovanje! Kako ste, Marija? Drago mi je! Čika Savo! Jao, divno! Džentlmen odmah! Vidim da je džentlmen! Rekli ste mi, i kada smo pričali, i kada smo se čuli, rekli ste mi Čika Sava. Da. Zašto? Pa zato što se ne osjećam da sam gospodin. A zašto? Zato što sam nekad bio gospodin. A sada ste Čika Sava. A sad sam Čika Sava. Uvijek kontra idem. Aha, dobro, dobro. Znate što mene sada zanima? Zanima me kakvu mladu mislite da sam ja vama dovela? Jednu skromnu ženu, tako kojoj je stalo do zajedničkog života i... Jednom reči, normalnu osobu. Jednu normalnu osobu, da. Dobro. A recite mi, je li jedva čekate da je vidite? Pa, tako je. Dobro. Nećemo se lagati. Dobro, dobro. Jeste smislili kako ćete osvojiti? Pa, potrudit ću se, ako budem znao. Ako ne budem, šta ja mogu? Verujem da znate. Mislim da ja ovdje nemam šta da tražim, sem da idem po nju. Dobro. Jel mislite tako? Može. Mislim da je tako nekako najbolje. Može. Nije dobro. Problem. Dobro. Ništa, ja ću da odem. Pustit ću vas da budete nasam, onda ste prosto upoznati da vidite da li je to to. Ali čim ste rekli da tražite skromnu osobu... Skromnu osobu. Ha, po mojoj proceni ja sam pogodila. Tako da, vidjet ćete. Da. Ajte, vama srećno. Ja sam otišla po nju. Dobro. Reći ću da je vi ovdje čekate. Da. Onda je sve na vama posle toga. Dobro. Može? Može. Otišla sam. Ja sam Čika Savo, Bjelobrk. Trenutno iz Rume, inače zapadni Slavonac. Završio srednju školu u Beogradu, srednju saobraćaj u Zemun polju. I posle se vratio u Slavoniju i tako. Život je tekao normalno kako je u to vreme kako je išlo. Posao nisam mogao dobiti odmah u struci. Nek sam otišao pa sam plovio na engleskom brodu 30 mjeseci i onda sam počeo tek voziti. Vozio autobus, kamion i autobus i tako. Sve redom do rata. Pošto sam završio i školu rezervni oficira u Kraljevu, pa sam se aktivirio, radio kod vojske u Vukovarskom korpusu. Iločka brigada. I 95. menjam kuću ovu za ovde, tu onu drugu što sam imao u Slatini. U stvari mama moja. Onda sam došao ovde. I tako tu sam celo vreme, ceo život, ovo od rata pa vamo, 27 godina. I meni je ta putovanja preko glave. Vjerujte, ja jedva čekam kad idem prema kući. Ja sam vesel. Ali dapače, pa volim još otići. Tako. Pomalo raduckam, tak po dvorištu, vidite, imam tu dvorišta. I kad šta treba raduckam i pošto sam iz taksija ošao u penziju, pa stare mušterije me zovu, još odem, odvezem. Šta sam god našao, niš nije bilo kak treba. Najprije sam išao i na igranke sa njima. A inače, ja sam u Beogradu, dok sam išao u školu, ja sam završio i osnovnu muzičku školu, bas gitaru svirao, tako da je meni toga dosta. I kad dođem ovde, pa kad vidim babe od 70-80 godina, gdje vrište, gdje igraju, gdje... No, dobro. Svako ima nešta, jel? A meni je toga... Volim mir, volim tišinu.
kod kuće što ima posla. Imao sam je to, dve žene. Ali ova iz Batajnice, znaš šta, ja moram imat neku sigurnost, reko dobro. Ima moja sestra tu advokat u Rumi. Reko idemo kod nje pa ćemo napraviti. Posle moje smrt imaš. A ona mlađa od mene godinu dana i operisala srce. Miro, slušaj, idemo to napraviti kod sestre, ali ako ti umreš, šta ja imam u Batajnici? I tu je došlo do kratkog spoja, više nismo kontaktirali. Ma nema me šta osvaja, sine. Slušaj, meni treba žena koja je u stanju, etu, a ne sama sa mnom, da kaže. Radimo to i to, radimo to i to. I dok se radi, radi se. Kad se završi, sjede se tu vani, se sjedi, pije kafa, ljulja se. Tu imam viš da sam metnu i antenu, gledam televizor, tu izvučem van. Treba sam koja je poštena, bez laži, bez prevara. Sve ostalo se dogovara. Još bolje volim kad imam s kim pričat i kad me neko tera da radi. Ali normalno da svaki čovjek voli ženu da ima kraj sebe i normalnu ženu. Ne, ništa ono preterano, ali tako. Da drži do sebe. Mogu ovako vizuelno što vidim, to je to, a inače ovako treba razgovora, treba dogovora. Danas žena se promeni kako hoćeš, ali kažem, nada sve da bude poštena, bude iskrena. Ja imam dvoje djece, sina i ćer, on žive za sebe, imaju svoje stanove. Unuk se oženio, živi sa ženom svojom, imaju isto stan tu, radi. Svi tako. Kod mene, kad se sjete dođu, jak iz ove drugačije, čini dođu. I on ne bi došao da nema te kerove. Ukoliko se ljudi nađu i ukoliko se dogovore i koliko su ljudi skromni. Ja sam imao ovu jednu iz Indije, ona je išla tri puta u godini dana, ide na more. Tri puta. Ja sam bio prošlu godinu sa njom od 15.6. u Stavros, Grčko. Vjerujte, ja sam sam jednom ušao u vodu i okupao se. Šta je vrijedi? Kad ja izađem napolje, vjetar duva, ja smrznem. Man me. I nikog nema. Imam slike na telefonu, moram vam pokazati. Nema nikog. Ima jednu 5-6 ludi Srba. Stari, koji kad dođu vam, on se fale da zbilu Grčkoj na moru. Pa ja se nadam tako skromnu ženu. Da bude skromna i to je to, ništa preterano, ništa, ne znam šta da glumi damu ili da ja glumim nekog gospodina kad ja sam Čikasao, nisam ja gospodin. Sunce, da. Danas. Lepo vreme, Boga mi. Evo, došli smo kod našeg drugog kandidata, kod Čikasave. Drago mi. Ja moram reći da je Čikasava pravi džentlmen. Baš tako je izvučao je pre nego što smo se upoznali i sada kada smo se upoznali, to mogu da kažem, a mislim da ćete i vi to isto reći za njega. Ne sumnjam u vas. Tako da, on se nalazi ovdje, u ovoj kući. Znači, samo uđite u dvorište, on vas čeka unutra. Vaš. Da znate, ja sam otišla, a vama srećno. Hvala. Ajde, srećno. Ćao. Dobar dan. Ja sam Čikasavu. Ja sam Radica. Milo mi je. I meni je drago.
Inače... Evo samo da prođemo, pa ćemo da pričamo. Ovo je za vas. Hvala. Nešta, toliko da se obeleži. Jeste dobro. Uživate. Šta je penzioner, šta da radim? Da, pa super. Malo radim, malo spavam, malo sedim, malo kockam. I imam tu na igrice i tako. I igrice igrate? Pa da. Pa šta da? Hoćemo na vi ili na ti? Možete, mogu kako god hoćete. E tako vidiš, pa ja sam naučio. Ja sam... Na ti? Da. Dobro, idemo na ti. Jer ja sam Čikasavo. Dobro, Čikasavo. Što Čikasavo? Pa, ovaj, tako i ovi momci kad su došli, kaže gospodin. Nemoj mi gospodin, nisam ja, gdje sam ja od gospodina. Ja kad sam bio gospodin, onda sam bio drugovi. A sad, kad su ovde gospoda, e sad sam ja drugi Čikasavo. Dobro. Jer tako, tako je... Taka su vremena. Da, da, da. To je bilo... Pa dobro, recite nešto o vama. Ja, kad bi o sebi pričao... Pa dobro... Od mali dana... To ni Branislav Nušić nije mogao. A ono osnovno? Ovo osnovno. Da. Osnovno, završio sam školu srednju u Beogradu, u Zemun polju srednju saobraćajnu. Vraćao se u Slavoniju, počeo raditi tamo i do rata. Zaratlo se, ne moš više Srbin, ne može voziti autobus i tako, ne može raditi. Ja se aktiviram, pošto sam rezervni vojni starješina, završio školu rezervni oficira u Kraljevu. U Beogradu se aktivirao i dobijem prekomandu Vukovar od komanda Ilok. I tu sam bio dok nis predal, dok nis potpisal. Ne zanima, da, imate decu, supruga. Ovako, i sad jednu kuću sam, ovu sam menio za Slatinu, moja je bila srušena u Darovar. Ja sam Slavonac. Čuje. Supruga je došla sa mnom i dvoje djece. Super. I moja mati došla. I djeca su pošli svojim putem. Čerka se udala, sin se oženio. Imaju svoju djecu, znači, imaju unučić. Stanove. Ni ne pitaju za dedu. Znaš, tako. Ali dobro, nije ni bitno. Oni imaju svoj život, ja imam svoj život i... Žena je, ima srčanu manu, još je ostala stomačna arterija da operiše, niko operisat neće. A razveli smo se prije 8 godina. Sad u ovim... Da, da. Godinama ste se razveli. Pa da. Čujte, gospodju, ja sam... Uvijek bio zato da niko nikog ne mora da dura i trpi. Pa dobro, to ste u pravu, ali... Dobro, 35 godina smo bili u braku. Ali kako smo bili u braku? Bili smo u braku tako što sam ja otišao ujutro i došao sam uveče. Ceo dan. Da, da. Na putu. Ja. Mislite da ste zato toliko dugo bili u braku? Inače da zato, ste bili zato kući... nismo imali vremena da se svađamo. Da. A inače, ja ne volim te konflikte, ja se okrenem i odem i mir. Kad se vratim, ako nastavi se dalje, ja opet ukola i opet nazad. Čemu svađe? Ma, normalno. Ako može. Ljudi se može, dogovaraju. Ako ne može, hvala Bogu. I tako, to je to. Došao sam ovde u Rumu. I onda odem i prodam kuću tamo u Hrvatskoj i dam pola ženi, bivšoj, pola uzem sebi. Okay. I otac moj pokojni je imao kuću jer ja sam dijete razvedeni roditelja. Ovo je majkina kuća bila u Slatini, a otac je bio u Beškoj.
gore iznad onog restorana. Ne znam koliko poznate Srem i... Pa slabo, ne nešto. Da. On je umro i to sam prodao i sve sam u bubo tu u kuću. Pa dobro, lepo vam je ovdje. Da. Šut sam parkete, struju radio, zidove, spuštao plafone, metova, svetla, grejanje. Da, pa lepo. Sve sam, prikopčao se na kanalizaciju, na mrežu, sve tu. Pa jeste imali neku vezu posle supruge? Pa dobro, bilo je ovi ovako, što naiđu. Pa dobro, ali nije bilo ono da ste... Ne, bilo je... Jedna je bila Kosovarka 4 mjeseca dok nije pokrala. O, svi kukaju na... Ne, kad je pokrala, znaš kak je, ali ja sam taki čovjek. Ja sam ošao u penziju kao taksista. Ja sam od jedni taksista koji oda po bivšoj Jugoslavi svakdje. I ja idem, nema veze kud. Da li je Italija, da li Austrija, da li Njemačka, da li Mađarska, da li Bosna, Hrvatska, Crna Gora, nije bitno. I uvijek sam imao gotovi novaca, 1000 evra koje sam nosio sa sobom. Ne daj Bože da se nešto desi, da mogu doći kući. I tako smo mi razgovarali, pričali o svemu i ja naivan ko čurka naivna. A niste vi tako naivni? Jesam. Znaš, dobro, šta, puno ne morate se vraćati. Puno vjerujem ženama, a to mi ne valja. Ja znam da meni ne valja to. Ali ne morate sad da se vraćate na to i da spominjete te prošle ljubavi. Idemo napred samo. Da, naprijed, da. Mene interesuje šta imate u dvorištu. Vidim, imate dosta... Ja vidjet ćemo to, ima vremena. Imao sam jednu iz Indije, ta je bila 2 godine i razboljala se. Uh-huh. Galopirajući rak maternice. I... Ne, do Bog nikom. Još je živa, ali... Dok veće, nikad se ne zna. Pa da će Bog možda bude i dobro. Ma nema od toga dobro. Nema. Baš neki dan je zvala telefonom, kaže se oženio, preko nisam. Kaže, šta čekaš, viš da od mene nema korist. Išla je u Egipat. Sestra joj je došla iz Njemačke, iz Zet, i išla na operaciju tamo privatno. 22.500 evra košta. Strašno. 18. sam ja decembra odvezio na aerodrom i 31. ću se vratiti. I sad taj tamo priča njemački sa sestrom joj. On ne garantuje. On kaže može mjesec dana, može godinu dana, može 5 godina. Pa reći li ženi živst. Od 5 godina žena 67 godina i 8. Ja. A šta vam deca kažu na to da se ništa, ženite ponovno? Pa ništa, oni imaju svoj život. On su sretni, vjerujte, da ne moraju doći. I šta bi žena, neka mlada koja se opredeli za vas, šta bi radila ovdje? Ili ima šta da se radi? Ima. Šta? Pa ima, hoće legni tu. Dobro, to da se. Ili će tam, ili će napolju, imamo onu ljuljačku, kad je lijepo vrijeme, skuvat, očist, obrisat i oprat. E, to je kod mene. Ja ili imate macu, kucu, nešto? Ja volim životinje. Pa imam ja kučića, ali to unuk ima tu. Odgajivačnicu. Sad to povoj, sad je to krenulo. To tu kod vas, u dvorištu? Da, tam pozada. Otiću pa da vidite. Ništa, on ima ključ od kapije i tam prođe kroz garažu, uradi svoje i... Dobro. Sam lupne u prozor. Deda, ja ode, sretno. Dobro, ali vas zanimam ja, da se predstavim ja malo. Pa, ja očekujem celo vreme. Pa ne, ja slušam vas. A od mene ne može doći na riječ. Pa ja sam ko baba. Pa dobro, ja zato upadam što je najbitnije. E, da čujem i to. Da. E pa ja sam Radica Milovanović, dolazim iz Beograda. Imam 57 godina. Vas nisam čula koliko imate godina. Uf, ja sam... Godine se ne kriju. Potrošio 71. Super, svaka čast. Da. Udovica sam. Suprug mi preminuo 2014.
ono nešto na prečac za 3 dana ode čovek. Iz tog braka, srećnog braka, da. Imam ćerku 37 godina, koja se udala sada prošle godine u junu. Normalno sve ide da. Svojim putem. Ja. Da. I ja sam sada sama. I mnogo mi je teško. E mi je drago što ste sam. Jo, nemojte ja tako. Sam sam. Pa smo prav društvo, nadam da, se. Da, dobro. Tako da mi je mnogo teško i onda se, sam se prijavila u provodađijama. Da. A šta mislite, gospođo, kakvi meni? Šta mislim? Kako je meni? Vama muškima još teže i još ste stariji. Da. Znači, u 72. godini, ja ne znam, ili prvoj, kako ste rekli. 71. punu i u decembru. Šta bi radila sama. Da. Tako da ja se sad, pošto dok sam još mlađa, trudim da obezbedim. Da. Obezbedim srodnu dušu. Znate šta je, ja, ne da se hvalim, ali ja sam od tih ljudi koji nisam, koji vučem kući. Radim i vučem kući. Ne flertujem. Ako sam s jednom ženom, onda sam s jednom ženom. I tu nema priče više. Na dobro, mi smo tog starog kova, nisam ja toliko stara kao vi, ali, da. Ali to su te generacije te koje generacije, stvarno da. Sve vuku za kuću, da, za da. Porodicu. Tako sam i ja radila. Sam 30 godina bila u braku. Eto. Znate šta, dosta puta sam uvatio sam sebe u nezgodnoj situaciji. Vučem. I on, kad mi to smeta, ja potrpam u kola i odvezem bac. I za 8 da. Dana mi treba to nešto, onda idem pa kupim. E pa. Al dobro. Al dobro. Sve je to život. Sve je to život i sve je to borba za taj da. Goli da. Život. A... Da, i ja sam u porodičnoj penziji. Majku sam čuvala, pa sam onda morala da uzmem da. Penziju. Porodično možda i ne bi da. To uradila, jer ipak je drugačije kad radite nego kada ste kući. Da. Jel, ovaj... Dok sam čuvala majku i ćerka, dok mi se nije udala, to je sasvim drugačije. Sasvim drugačije, normalno. A sada kako sam sama, mnogo je teško. Da. Tako da sam se sad pokrenula, idem i sa statistima za ove serije, čisto da, da. Po ovo vreme ubijem. A prvenstveno sam se ovaj, angažovala da pronađem srodnu dušu. Eto. Lepo. Da. Lepo. Ovaj, ja vam što vam mogu reći, to je... To je to rekao sam vam. Ne volim laž. Da. Flertovanje. Ako ti nešto treba reći, to... Jel treba to uraditi? Treba. I ne volim kad mi žena... Ja sam s ovom iz Indije dosta puta maltene se posvadio. Ja sam ošao u penziju kao taksista. Još dan danas imam svoje mušterije koje zovu... Da. Odem, odvezem. Ja dođem kući, ona upala motornu kosilicu i kosi travu. Preko ceca. Pa zar si ti normalno? Pa šta? Ne morem sjediti. Kog nam ovdje lezak ne može sjediti? Jeba. Ali možda žena voli to da radi. Pa voli. Kaže ona, ona ne more. Ona je ostala sa 30 godina bez muža. Ostalo strašno. Dvoje djece, ostao sin, prije, ostao jedan sin, Milan ostao sa 5 godina, Dragan sa 3 godine. Ma teško je to. Ostala svekar i svekrva, njeni otac i majka, jel? To je ostalo sve na njoj. I muž imao tu u Ljukovu, imao radionu, radnju, kooperirao nešto sa gorenjem. Jel? I sve to bilo palo njoj na leđe. Da I kaže, ja sam navikla da što se god odradilo, sve sam ja odradila. Niti mi je imao ko reći ovo, niti ono, niti ovo. Kaže, što ja tebi da govorim? A ma što da ti mene govoriš? Šta sam ja? Ko sam ja? Jel ti trebaš usisivati? Da nas trebam. Dobro, eto me. Uzao sam usisivač. Prašnu ja ne vidim. Ćorav sam, omatorio sam vječito za volanom. To vidiš ti opaja, to brisa, to prati. I to je tvoj posao. Ja. Skuvat jest i završen. Da. Drugo nešta. Da. Ali volite da putujete, da idete u banje, banju, tako? Idem. Znate šta, ja sam ceo život na, u svijetu
čitavu Evropu i Bliski istok sam ja prešao. Meni je putovanje, ali može otići, recimo, u godinu dana, jednom na more, jednom na banju i jednom u planinu. Jel? To, to da. Nikakvi problem nije. Jel? Ne, to volim. Imam kola, dogovorimo se, idemo da sad idemo, sjedamo, palimo i odaš. Da, da. Nema tu, a inače, ovako, tu, kažem, po gradu imam dosta ti poziva, dosta mušterija i ljudi. Ovo, to vam je dodatno... Dodatno, da. Na da, penziju da, da. Današnju. Dodatno, da. Pa je, ja sam i danas uzeo 1200 dinara. Pa da, i povod da izađete iz kuće, da malo taj, skratite dan. Da. To super. Da. To mnogo kad znači. Kad sam sam, znaš, onda... Ali kad, dok su bile ta žena, dok bila tu... Ne znam da to pričam tu ili ne, ali... Da ne znam šta je u pitanju, ne morate. Ako vam je već sumnjivo nešto, ne Ma nije sumnjivo, nek znaš šta je, ja volim... Ma ja ne volim da se vraćam na ono što je bilo da, iza, da, tako ja i vi nemojte. Ja volim ženu kad je kraj mene, kad ja malo štipnem, malo zagrlim, poljubim, tako. Eto. A dobro, to je normalno. Da. Mislim... Nikad to nisam imao. Nikad nisam ni bio kod kuće da sam imao. Znate, a po svijetu odat, nikad nisam radio te stvari jer čuo sam se. Svega i svačega i tako. I opet sam bio... Ali dobro, to ćemo pričati. O svemu. Šta vas još zanima, aj ti kažite. Pa ništa. Možda ja nisam rekla. Žena zgodna, lepa. Tako, malo sam ja starije. Da, godine. Da, godine. Ali dobro, šta ja znam, vidiš ti. Što se mene tiče, 50% je gotovo. A jel? Da, da, znam. Još sam druga je 50%. Da, još da. Samo 50%. Sam 50%, da, ništa više. Pa kad bi to tako bilo lako. Da. Nismo stvari, pa staviš jedno na drugo, nego smo ljudi. Ljudi smo, tako da. Tako da mora ali... da postoji nešto. Nisu bitne toliko godine, ali opet je... Ne, ne. Ne, ne, nisu bitne. Da, da. Ne znam. Šta bi? Ništa Šta bi? Ne znam šta vas još zanima. Pa šta me zanima? Zanima me tako. A šta će biti, to ćeš ti odlučiti. Ja sam odlučio. Pa dobro, to šta će biti. To ne da. Možemo sad do ovog momenta da znamo šta će da. Biti. Možemo da razmenimo telefone pa da se čujemo. Da. Pa ako i da se vidimo, ali sad ne možemo da znamo šta će biti. Da, ne. Nikako za ovako, da. Ovako kratko, ovo vreme, kratko vreme, par, da, par sati, to stvarno ne možemo da. Da znamo. Meni je drago što sam vas upoznala. To i mi je drago. Super ste gospodin. Normalno, da. Nisam gospodin, nemoj. Nego šta ste, nego ste gospodin. Ja sam Čikasavo. Pa dobro, Čikasavo, ali eto, 72 ne, godine, gospodin. I tekako majsta gospodin. Se smijela, smijem reći majsta. Ne, o, mi smo sami. Da. Pa dobro, kako se snalazite za hranu, ko vam kuva? Sami? Ja i Savo. Vi i Čika Savo ili da, Savo? Da, nas dvojica. A, vas dvojica. Pa dobro, upa, super. Ali mogu ti reći da... Kako kuvate? Ove kobasice, slanine, paštete, salame, više ne mogu da zine. Onda kuvate neke čorbice? Ne kuvam, onda odem tu, ima restoran. Odem pa ručam i tako. Pa dobro. Naručite kuvano jelo i... Da, da. Kuvano jelo i tako, 300-400 dinara i jedem i to je to. To je možda još i najbolje. Za samca, mislim, ja ne bi mogla to da idem u restoran, da ja kuvam za sebe. Pa dobro, hvala Bogu. Ali to za muški svet je da. Super stvar. Kad kažem čerki, joj, pa što vam ona ne ima posla, ona ne stigne. Pa je li vam blizu čerka? Pa tu u gradu, u centru.
Da, ali trebate da razumete današnje. Oni rade ceo dan, po ceo dan rade. Pa rade, pa znam. Pa i ja sam radio, gospođo. Ja odem ujutro na liniju u 4 i dođem uveče u 10, 11. Ja sam radila od 6 do 2. Pa, celo posle podne mi je na raspolaganju. Sad rade od 9 do 5 ili ne zna se radno vreme. Mnogo je drugačije. Šta je tu je i tako? Mnogo će ka Savo drugačije. Inače, ja sam radila u domu penzionera, gerontološki centar, 32 godine. Ima i tu kod nas gerontološki. Pa znam. Mušterija vozim iz Beograda. Pa znam, u Beogradu maltene svaka opština ima ili klub ili dom. A većinom u svim gradovima ima gerontološki u Srbiji. Mi smo nekad slavili, pa smo imali goste koji su nam dolazili iz svih domova iz Srbije. Da. Pogotovo iz Veternika smo baš ono sarađivali. Smo sarađivali sa njima iz Leskovca, iz Obrenovca i tako. Tako da mi je sve ono poznato i sve znam, ali... Da. Ne znam odakle će Bog da mi spusti srodnu dušu. I meni i vama, to ne znam. Da. Kada će da se pojavi? Neće. Pa da će Bog. Zato se trudimo. Da. Zato su tu provodadžije. Da, provodadžije su tu. Ja se resikiram. Bez provodadžija nema. Pa nema. U današnje vreme najbolji kontakt. Još kad Mariju zovnem, evo je. Pa normalno. Da niste zvali, ne bi došlo. Da. Tako i ja. Da nisam tražila, ne bi me zvali. To je to. Jeste. Čika Savo. Da. Čika Savo. Pa ništa, ja ću sad da vas zovem Čika Savo. Možemo da odemo da vidite moje blago. Mislite samo... na... Da. Mislim na Keriće. Uf, i... obožavam. Da. Odmah idemo. Da vidimo. Ja obožavam. Izvolite. Aj. Jao, Čika Savo, što vam je ovde lepo? E, vidi, studije loza. Ali imam i termometar da znaš koja je temperatura. Da. Loza pravi hladovinu. Da, i to je ono grožđe što se ne prska. Što se ne prska, da. Tu je ova ljuljačka trosjed. Pa ovde ima dosta, pečete rakiju? Ispeče po 20 litara rakije. I ljuljate se. I ljuljam se i spavam tu. Blago vama. Da. Super. Ajmo tam da vidimo ono. Ajde da vidimo životinje. Keriće. Izvolite, gospođo. Ja, šta je Bečka škola. Ja, vidi ga kako je lep. Ceki. Mora ceki, biti dobar. Ceki. Jel čuješ? Ceki. Vidi kako je lepa. Vidi kako on neće mene da dira. Neće on. Gde su ostali? Jel ne, da ga, bolje da ga ne mazim, a? Pa, bit će dosadan onda. Da. Gde su ostali ovamo? Ovi su ovde. Jo, vidi kaki su. Ovo je ženka mlada. Da. Kož. Cezare, bješ. Evoj, budi dobar. Ne smem, znam da će da skače pošle. Ja znam moja kuca kako... Da, ovaj... Jo, vidi! Jo, bebice! Jo, kakve ste bile bebice, male! Cezare, budi dobar. Ne mi vidi dosadan. Čuješ ti? Cezare! Jo, kakve ste bre lepi, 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 lepi. Neću, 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 znam ja ti on, vidi kako... Jel ti možeš toliko biti bezobrazan? Neću. Čuješ ti? Joj, sad bi ja uzela jedno. Vidi. Vidi. Da, ali vidiš kako ona brani. Da. Ma to je bilo, neću, neću, ljubavi, neću. Cezare, nemoj biti dosada. Neću, neću. Ajmo da ih ne uznemiramo možeš. Ajmo. Super, aj. Ćao. U kakvi ste bre medeni. Dobro, Cezare, budi dobar. Budi dobar. Još pravi za dva boksa. Da, super. Tu imam voće. A, vidi koliki. Samo voćnjak. Da, ništa drugo. To super. Imam tu u šupi, imam košavice. To da ima žena pa da bude bašta. Da. Da, pa jeste da ima ženska ruka. Mogla je ladno da imate baštu. Čekaj, za 100 dinara... Pa nije to 100 dinara, malo i rekreacija, nije to samo para u pitanju. Da. I plus domać. Budi dobar, ne smijem da te diram da ne skačeš. E sad mu pravim novu kuću. Ćao. Sad mu pravim novu kuću i tako da ima... Aj.
Hvala vam, u stvari oduševile su me kučići. Stvarno su slatki. Ovo, je po, ovo odavno nisam videla, stvarno. Pa nima i dosta, ali to je leglo njihovo i... Vidi ko nam ide. Oho! Dobar dan! Pa gde ste? Nemo bez Marije, zdravo, ja vas ostavila. Nemo bez Marije ništa. Pa nema ništa. Moje poštovanje, Marija. Ponovo poštovanje, poštovanje. Nisam ja vas zaboravila. Dobro. Znam, bez obzira što sam vas pustila da se upoznate. Da. Tako je. Ne, ne, tu sam ja sve. Ne, nego nekako brzo, brzo to vreme prođe. Prođe? Da. Proleti. Da. Proleti, to, to. A znam, malo mislila. Je vremena, ali je dovoljno za onaj prvi tako utisak. Tako je. To je ono što je najbitnije. Da. I onda posle, kada razmenite brojeve telefona, sve ostalo, ako se nešto desi, meni je drago, jer sam uspela da obavim odličan posao. Ti si svakako uradila odličan posao. Pa jeste. Hvala, hvala. Ja sam oduševljena, stvarno. Hvala. Mislim da javit će se i gospodinu neka dama, a i mi ćemo biti u kontaktu, pa ćemo videti. Koncept emisije je takav da se mi sada upoznamo, kako si rekla. Tako je, to je ono što je meni najbitnije. Tako je. Mene samo zanima jedna stvar. Da li ste vi videli Cezara? Jesam. E, to je bitno. A male kuce? Šta bi mu radila, nego nisam smela početi da skače od radosti, pa znam kako kućići reaguju. Presladak. Ja imam na telefonu, tu sam sedeo. Oni osete kad ih neko voli. I on skoče na mene, znaš, i ja ga uvodim za glavu. Eto. A tek one male bebice, šta bi im radila, ne mogu, nisam smela od majke njihove. Ne, da, da, odmah skače. Malo je sad i loše vreme, loše, blato je ovaj. A da nije blato, pustio bi ja njih. Da, da. Jo, ja, pa ne može odat šta bi bilo. Samo među noge lete. Pa da. Ništa, sledeći put ću, poklonit ćete mi jednog. E, to moraš s unukom pričat, ne sa mnom. Dobro. Dobro, dogovorit ćemo se već nekako. Meni ostaje samo da vam uručim poklon paket našeg sponzora glavnog, Medele. Nadam se da hvala volite lepo. Slatko. Ne, ja se nadam. Ja volim slatko, ali ne smijem slatko. A dobro. Dobro, to. Mislim, onda možete da poklonite dami. Ukoliko ona voli slatko. Ja obožavam Medelu. Izvolite. Čika Sav, drago mi je da sam vas Imen. Upoznala. I ja se nadam da sam makar malo pomogla, što se kaže. A vidjet ćemo, čućimo se, nije problem. Ovaj... Ja onda vas, Radice, čekam na dogovorenom mestu, da mi kažete šta ste odlučili, da vidimo ko je tu negde bio bolji danas. Dobro. A Čika Savo, mi se vidimo nekom drugom prilikom, nadam se. Nestajemo, valjda. Ne, ne da nestajemo, nego... Čemu ja što sam tražio, to sam... Dobio. Dobio, tako izvršio. Je. Tako je. Ja kažem, rekao sam i Radić, 50% je gotovo. Ja sam pristao, sad sam ona još da pristam. I to je to. Da, da, tačno tako. Da. Dobro, džentlmen pravi, pustio je i vi da odlučite, pa onda da vidite šta će biti. Dobro, ja vas napuštam onda. Vas čekam, mi se vidimo nekom drugom prilikom. Pozdrav, sretno. Ćao, Marija. Eto, i ona mene čeka sada. Pa dobro. Da, ja ovaj, samo da ostalo da se pozdravimo. Da. Razmenit ćemo telefone, ništa se ne sekirajte. I drago mi je što sam vas upoznala. Svaka vam čast. Pravi ste gospodin, ja opet go ponavljam, gospodin. Da. To možete Mariji da budete Čika Sava. Čika Sava, da, da. Meni ne. I posebno sam oduševljena sa Cezarom i ostalim. Ostalom bandom. Ostalom, baš tako, bandom. Kje rećem bandom. Želim vam sve najlepše. Hvala. Također. I srećno. Hvala. Dobar, odličan. Ne dobar, nego odličan. Lepuškasta, zgodna, komunikativna i to je to. Vidjet ćemo. Sve vreme će odlučiti svoje. I... Bilo je malo vremena, bar da je bilo da smo ošli malo do Borkovca, do izletišta, do jezera, do... na piće i tako. Prošetali u gradu i izvanredno. Izvanredno. Mislim, nije bilo, kako da kažem, ono nešto da čovjek
nek bilo sasvim normalno upoznavanje, razgovor normalan, normalno teklo o svemu i svačemu i to je to. Pokazao sam joj i keriće, ima malije kerića, pitbulova, ima i svi u skupa 14. O, Cezar je bio strašan, on kad je bio mali i sad je još nemiran, ali sam ne smije se igrati sa njim. Ako se igraš, onda je zlo. Onda je dosadan da to svet ne mora vidjeti koliko je dosadan. Ne vjerujem da će se odlučiti jer godine su u pitanju. Pa zašto ne? Pa ja sam sa svakom ženom prijatelj koja nije ništa napravila, neku skandal, zlo i tako. Ja ne bi ostavljao svoj broj telefona. Moj broj telefona ima kod provodadžije, kod Marije. Neka kontaktira Mariju i to je to. Hvala provodadžiji, hvala ekipi i hvala Radici. Pozdrav! Da se zahvalim provodadžijama za ovako divan dan i za Vrdnik i za Rumu. Bilo je prelepo. Provodadžija je imao lepu nameru i uspeo je u tome. Videće to i gledaoci. Ilija je prvog puta imao ne samo loš dan, nego je bio i kritikovan, sam je to priznao i od svoje dece. I zato je bio sad okej i on može da bude okej. Više je gledao da to bude šala, ali je malo preterao u prvoj emisiji. Super je bio sad. Ilija se ovoga puta iskupio. Ne, definitivno opet je počeo malo, morala sam da ga upozoravam, ali je bio okej. Sa Ilijom da budem nema šansu. Ne, samo prijatelju možda budemo. Drugi kandidat i, kako ti, Marija, kažeš, čika Sava, gospodin Sava za mene, super je čovek, ne mogu šta da, nemam šta da kažem za njega, stvarno je okej čovek, ali videli ste i sami da je tu velika razlika u godinama i ne samo što je velika razlika u godinama, nego jednostavno više će mi leći kao prijatelj i čućemo se verovatno, ostaćemo u kontaktu. Za dalje ne znam, stvarno ne znam. Ako bi me neko od njih dvoje pozvao na neko putovanje, pa prvo bih voljela pre toga da se još jednom par puta vidimo, čujemo, da se družimo, onda bih možda, a inače pre toga nikako. Kada bih trebala da biram između Save i Ilije, pa ne znam, meni su oni tu negde isto i godište i gostoprimljivosti, možda pre Sava nego Ilije. To su ljudi starog tog vaspitanja, kova. Vidi se da je on okej čovek. Nije on trebao nešto posebno meni da se dokazuje. Poklonio mi je ružu, čokoladu. I sve mi je ono pokazao. Privukli su me i one njegove životinjice. One, Cezar prvenstveno, kerići njegovi, pogotovo oni mali. Sve je to okej. Pažnja jedna, posvetio čovek koliko je mogao. Sve je okej sa njegove strane. Kod oba dva kandidata pozitivne strane su što su ljudi onako domaćini, vode računa, pažljivi su, okej. A sa negativne strane, Sava nisam primetila neke negativne osobine, a Ilija ima, voli da popije, voli da lupeta, eto to je. Nastavit ću da tražim srodnu dušu sve dok ne nađem i hvala provodačima za to. Evo, videli ste kako su se danas moji kandidati sprijateljili i proveli. Ja ću ovde odjaviti našu emisiju, a vi, ako vam je potrebna pomoć provodadžije, pozovite nas na dobro poznati broj telefona 064-88-04-085. A ja sada odoh. Pozdrav iz Rume!